kada uđete malo dublje u celu priču, onda vidite da postoji stvarno zavera, da postoji stvarno jedan broj ljudi na planeti koji su jako moćni, jako bogati i jako zli. Ja ne kažem da će oni sad svi nas, sve nas potamaniti. Dragi prijatelji, veliki pozdrav. Kao što smo vam obećali, ovo je dopuna videa koji smo snimili Dragan Rakonjac iz Amerike, Nataša NLMN, YouTube kanal Život u Americi, i imamo još jednu predivnu gošću koja je večera sa nama. To je astrolog Ružica koja živi u Čikagu, veoma poznat astrolog, i ona će nešto više da nam kaže o tome, a mi ćemo u ovom videu da vam pričamo o dešavanjima u Americi za one koje ste čuli i znate, i nešto što možda niste znali, i čućemo Ružicu šta ona nama predviđa, kakva će nama budućnost biti, šta nas čeka, a mi ćemo sami isto da vam kažemo šta mi mislimo. I moje najvažnije pitanje bi bilo za sve, da li će Trump da se žali i ostane predsjednik, da li je Trump pokraden i tako dalje. Da čujemo sad Ružicu, da je ne pričam više, pa ćemo nastaviti dalje. Ružice, hoćete, molim vas, da se predstavite našim gledalcima koje pozdravljamo večeras. Jao, pa prvo ja. A ja sam zamišljala da se vi pričate, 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 pa kao ja onda na kraju. Zato što ja, ono što imam da kažem, to baš i nije ni lako, ni lepo. Pa zato nisam planirala da počnem tako, ali možda, ajde, možda i treba tako. Ja sam inače ovih dana, ne znam odakle pre da pričam, puna sam utisaka ovih dana posebno. Prvo da kažem da je, Čikago je, zna se, demokratski grad. Nama je, naravno, i guverner i gradonačelnica su demokrate. Odavde je pošao i potekao i Obama, odavde je i Sulj Clinton i Hillary. Tako da, mislim, ovo je ovde meka za demokrate. I nije ni malo lako. Čućemo kako je kod vas ostalih, ono što, ne znam kako je u Londonu, kako je u Velikoj Britaniji. Čitam kako je u Srbiji, dobijem informacije. Ja bih vas zamolila, možete nešto da nam kažete da gledaoci saznaju o tome prvo, čime se bavite, da ste astrolog, da ste izdali dve knjige koje mogu da se kupe na Amazonu. Više bih volila da kažete za početak nešto o sebi. Da, hvala. Ja sam astrolog i bavim se time, astrologijom se bavim još od 1984. Ovo je posebno važno što govorim ovu godinu, zato što smo u jednoj prošloj emisiji sa Draganom, kad me je pitao kada sam ja spoznala, saznala, od kada znam da će ovo biti, pošto se znalo da će ovo da dođe, pa mogu vam reći da od 1984. kad sam počela se bavim astrologijom, onda sam, ali to ću kasnije pričati kako i zašto je astrologija to pokazivala i kako i sve redom. Da, ja sam baš zbog tog svog dugogodišnjeg, više decenijskog sad već iskustva u radu sa strankama i životnog iskustva poželjela da to predočim, da pokažem, da ljudi mogu da čitaju. To su životne priče, to još nije čista astrologija, iako provlačim povremeno kako su se neke stvari dešavale vezano za astrološke neke aspekte, za situaciju i tako dalje. Ali onako vrlo latentno, pomalo. Pravu astrološku ću pisati posle ove. Jer je bilo toliko mnogo životnih priča, toliko puno u meni toga da je prosto to kuljalo iz mene, i onda sam želela da to što pre onako izbacim, da to svima pokažem, jer ima veze, naravno, da se lakše razume šta se tu dešava i kakve se sve životne priče dešavaju, jer je znak takav ili takav, ili je situacija astrološka takva i takva, pa kao što je nama sad ovo što se dešava, i prosto ono budete priterani, navedeni da to nešto uradite. E sada, ono što je posebno važno, to bi ja ovako iz pek srca preporučila te svoje za sada samo dve knjige, preko Amazona mogu se kupiti, i pod Ružica Rakočević možete ih naći. Inače su pod nazivom je
o venčanju. Jedna je o tome kako ljudi stupaju u brak, kako se dešava, zašto i tako dalje. I druga je neki odnos opet prema deci i tako. Porodica, uglavnom je da. Porodica. A sada ovo astrološki, mislim, ekonomista sam inače po zanimanju, kao i mnogi koji su roditelji uputili i upućivali što je sigurno, sigurno, negde gde može da dobiješ posao, a pusti to psihologiju, umetnost, glumu i tako dalje. To se teško nalazi posao, tako da i ja sam jedna od tih koja je, eto, kao idući nekim sigurnim putem, otišla na ekonomiju. I živjela sam u Londonu godinu dana, tamo kod vas, kao razmena studenata i studirala jezik i tako dalje. Tako da, to je isto jedna priča koja... Da, da. Otprilike me podsjećate to što ste sad rekli, kao što sam ja svoju ćerku naterala da studira dva fakulteta, zato što je ona žela da studira samo slikarstvo i umetnost, i ovde završila Kraljevsku akademiju. Međutim, ja sam je natrla da završi fakultet business management na Greenwich fakultetu, ali ona je to počela da radi, ostavila, bavi se samo slikarstvom, ono što voli. I uvek tako biva. Na kraju to provali, prosto ispoštuju se roditelji, ali to ode na stranu. Hoće da kažete da se ovo što se dešava danas u svetu za Trumpa i za bilo, za uopšte sve ovo u Velikoj Britaniji, u Srbiji, u celom svetu, da se to znalo još 84. godine, hoćete to da kažete? Da, mislim, ko se bavio astrologijom, mogo je to mnogo ranije, naravno, i svi oni koji su se bavili mogli su da prepostave ili da to vide, možda ne tačno da se oblikuje, jer je ovo stvarno nezamislivo. Mislim, ja mogla da znam tačno da će ljudima stavljati maske. To niko nije mogao, jer tu budalaštinu i taj način ispiranja mozga i nametanja svoje vlasti i navođenje i vežbanje na sužavanje slobode, nisam znala način, a sam znala da će biti sužavanje slobode, ali nisam mogla da pretpostavim da može da bude ovako, nisam mogla da pretpostavim da će ljudi prihvatati. I upravo danas sam, mnogo sam ljuta danas bila, baš sam ceo dan bila, jer već drugi put me presreće na ulici po neko ko me upozorava da stavi masku na ulici. Doduše, sedela sam ispred kafea, ali napolju, u bašti. I neko vam priđe sa strane, hoda ulicom i ima pravo da vam priđe i da vam se obrati i da vam kaže stavite masku. Tako je pravilo sada, Ružice, u Čikagu i uopšte u celoj Americi. Ovde u Kaliforniji svaki grad ima za sebe neko pravilo. U pojedinim gradovima si obavezan da nosiš masku čak i na ulici, a zna se ono kad se ulazi u prodavnicu ili bilo gde, to je mandatory, to je znači zakon. A sada, da li ti moraš po zakonu da nosiš ili je to samo preporuka? Pa preporuka je još uvek. Preporuka je, piše na liftu, svuda piše, u hodniku. Ja od lifta do izlaza u zgradi, kratak je razmak, nema pet koraka, ja za tih pet koraka moram da nosim masku. A u Vegasu, Dušice? Baš sam Natašu htjela da pitam, pošto ona ide, bila u crkvu danas, i baš sam htjela da pitam da li u crkvi je trebalo maske i to. Mi svi moramo da nosimo maske na liturgiji, sveštenik nema masku, osim kada se približavaju njemu u toku pričešća. Tada stavi masku, jer, mislim, ne može da služi liturgiju, valjda je ne bi sa maskom. Unutra, u zatvorenim prostorima, isto kao i kod Dragana, obavezne su maske. S tim što, na primer, meni je to nonsens, ali u restoranima i kazinima vi idete, ako ne jedete i ne pijete sa maskom, ali dok sedete tu i dok, mislim, u toku jedete ili u toku, znači, ručka, skida se maska. S tim što sam, otišli smo na jezero Las Vegas, to je kao malo, one se zovu kao Village Las Vegas, Lake Las Vegas, pa kao taj deo kao sela, malog tog gradića, tu je napolju, kaže, čim uđete, kaže, na Lake Las Vegas morate da stavite masku. To je bilo pre možda dve nedelje
kad smo mi konačno izašli malo da odemo, eto, kao u prirodu, jer su bile jezive vrućine i onda smo morali da prođemo s maskom i baš sam bila ljuta, znojiš se i nije ti prijetno. A na stripu, na primjer, ovaj, ima dosta ljudi na stripu i mnogi su sa maskama, ali ja mislim da na samom stripu nije obavezna, osim ta jedna ulica koja vodi, ovaj, jedna okomita ulica koja vodi, ovaj, tamo piše da mora da se nosi maska. Sad, ja stvarno više ne znam šta je, ovaj, šta je šta, ali... Ja bih imala dopunu samo, mislim da me, čula sam da me Draga nije razumeo, ne znam da li ste vi, pa i ne znam da li će gledaoci. Ja sam bila, ovo što kaže Nataša, u restoranu se ne nose, ne moraš da držiš masku preko usta, jer mislim jedeš pa sad ne možeš svaki čas da skidaš. Da. Ja sam bila u bašti restorana. U bašti restorana. Znači samo tog trenutka kad je ta luda Nasta naišla, ja nisam, eto nisam tada držala šolju ili viljušku. Mislim. Ali to ukazuje... kako su ljudi prihvatili taj eksperiment i tu vežbu koja će nas pretvoriti u to šta oni stvari žele da nas pretvore. Zato sam bila, zato sam to rekla i zato sam bila neraspoložena i zato sam, mene to brine ljudi. Ne treba se brine, to je sad realnost. A Luna, kaži mi, kako su reagovali ljudi u Londonu kad su čuli da je Biden proglasio... Ovde su svi oduševljeni danima, oni su ga ovde u Londonu, na moje veliko zaprepašćenje, mada im ne treba da budem mnogo zaprepašćena, zbog toga što ovde Englezi strašno mrze Trumpa. Oni su zabranili, ovde njemu parlament zabranio da dođe da bude kao državni predsjednik da, u državnu posetu. Njemu su zabranili da upozna kraljicu. I on je sve to uspeo. On je upoznao kraljicu, bio u trodnevnoj poseti, ali to mnogo kasnije, na jedvite jade, mnogo teško. Bile su velike demonstracije u Londonu. Inače, ovdje BBC, Sky News i te televizije su njega proglasili za predsjednika Bidena pre nego američki mediji. I non stop su, ma ja znaš šta, ja ne gledam to, ja sam prebacila. Ne mogu da se nerviram. Jer toliko lažu, oni su toliko navijali, pa imaju preko 20 izveštača iz Amerike, svih mogućih gradova. I non stop samo su navijali za Bidena. I obožavaju, a danas je jedan ovdje političar koji je bio prijatelj, koji nije bio nego prijatelj sa Trumpom, on je danas izjavio da Biden mrzi Veliku Britaniju i da Velika Britanija ništa ne treba više da očekuje od Amerike. Pa šta ima da očekuje od Amerike? Mislim, pazi, moje lično mišljenje je da je Amerika i dalje engleska kolonija, ali sad nema to veze. To je moje mišljenje. Pa oni su uvek bili, znate ono, kao recimo Margaret Thatcher, Reagan, onda Tony Blair i Bush, uvek su oni bili veliki prijatelji, kao predsjednici, družili su se, donosili odluke, bombardovaćemo ovde, znate sami kako je to bilo. Pa dobro. Nataša, u Vegasu. Kakve su reakcije? U Vegasu ima dosta i demokrata i republikanata pa sad. Pa sad da, ne znamo šta je istina. Ono što je, mislim da se razliku u odnosu na prošle izbore, da sada ima više, da je manja granica, manja razlika između, recimo ako uzmemo da su stvarno ovi tačni rezultati, jer su demokrate pobedile, mada, ne znam, možda i jesu, ali ja verujem da je dosta tu bilo problema. Sad, ja znam da ništa nije dokazano, negde verujem da će se dokazati, još uvek verujem da ovde postoji neki vrhovni sud, ali pravo da vam kažem, ne znam više u šta da verujem. Mislim, verujem da je korupcija moguća, u smislu ako su to stvarno tipci i duboke države, prosto je sve moguće, ali nekako tome vodi u neki negativizam, pa ne bih. Ovako ljude koje znam, mislim, ne znam, ne mnogo prijatelja, ali uglavnom sve koje znam jesu, nisu bili za Bajdena. Sad znam da postoji dosta, da on ima veliku podršku, sigurno demokrata. Ovaj grad u koji se doseljavaju dosta iz Kalifornije, pa čak i iz Njujorka, jer su to te države koje su istočna zapadna obala najskuplje i onda zbog taksi, zbog svega, ljudima je ovde kao
na neki način malo preporod mogu da priušte kuću bolju i za manje novce i tako dalje, tako da verujem da je jedan demokratski ovaj svoj ljudi došao, da kažem, ovde. Tako da ne mogu ništa da tvrdim, ne znam šta da vam kažem, samo znam da i dalje mi nije prijatno da sad kao javno se eksponiram, u smislu da sad stavim kačket i da ovaj, idem ulicom. Možda je to moj subjektivan stav, jer znam da ljudi naši koji će gledati ovo, ponekad dobijem kritike kako ovaj, pričam neistine, jer ovo je slobodna zemlja. I ja se slažem da je ovo slobodna zemlja i iskreno, evo moram samo to da kažem, u celom ovom haosu planetarnom, ja i dalje negde imam osjećaj da je Amerika još uvek slobodna, možda zbog Trumpa, možda postoje tu veliki ljudi, naučnici i iskreni ljudi koji se bore za istinu, ali mislim da se polako guši ta sloboda govora, ja to vidim i mi vidimo i na društvenim mrežama, na banalnim dnevnom nivou, kad između naših prijatelja, imam privatni Instagram, znači nije javni, ja kad podelim neku fotografiju gde se spominje korona ili gde se spominje Biden, oni mi napišu konkretno za Bajdena, onako sa onim kao da je to netačna informacija za izjave Bajdenove. Od kojih ja znam da tri izjave, ja imam video zapise, za druge dve ove loše izjave ja ne mogu da tvrdim, nisam čula iz njegovih usta da je rekao da smo degenerici, ali mislim automatski to je neki, ovaj, naš, pazite, na srpskom piše razotkrivanje, neki website koji je to rekao da su oni to istraživali, oni su zvali ne znam šta, pa je to. Mislim, prosto na dnevnom nivou mi vidimo da neke stvari koje su normalne bile da kažemo, da se one cenzurišu, ali čini mi se da se cenzurišu samo kako određena strana ovaj, govori. Nevezano da li je to istina ili nije istina i to mi mnogo smete i u tom smislu ovaj, mislim da na kraju krajeva vidimo i ove sad neke nazovi pobedničke partije, neki eminentni ljudi koji se, mislim, u politici, koji javno na svojim Twitterima i mrežama objavljuju kako će se malte ne ovaj, svetiti, da kažem da ćemo mi svi koji smo podržavali Trumpa na mrežama, ali kako doživjeti neku vrstu kazne, skidaće nam se nalozi. Mislim, tako nešto reći, a pripadati demokratskoj partiji i zagovarati demokratiju, mislim, svakom detetu je jasno da nešto tu nije, mislim, nije normalno. Bez obzira za, uopšte ja nisam ni republikanac, ja mislim da su jedni i drugi u dubokoj državi. Ja samo mislim, verujem da Trump ovaj, nije deo te priče, eto, to ja mislim, ali ja ne znam, možda ja nisam u pravu, samo... Hoću samo nešto da kažem ostalima i da gledaoci čuju. Pošto me Dragan pitao kako je ovdje u Londonu i kako su prihvatili Bajdena, oni su ovdje Bajdenovu biografiju dali i ono zašto je on uspešan kao političar, najuspešniji, na kraju star čovjek, toliko 49 godina, ja mislim da je u politici, jel? Oni su naveli, Nataši sam poslala jer sam snimila, najveći njegov uspeh je taj što je uspeo da bombarduje Balkan, to su ovde na BBC-u i taj video imam jer sam snimila to sa BBC-a, da nije dozvolio da se taj ratni sukob nastavi, proširi i tako produži, pa je zahvaljujući Bajdenu doneta odluka da za bombardovanje Srbije i zaustavljanje i hapšenje i ne znam šta sve ostalo, ali velike zasluge za dešavanje na Balkanu. To je Bajdenova, ovde su javili na BBC-u. Ružice, šta ti imaš da kažeš, kako je u Čikagu proteklo sve? Pored ovoga što je Nataša rekla, što je karakteristično za nas ovde u Americi, ja mogu da kažem evo šta se juče desilo. Ja inače se trudim da ne vidim mnogo i da ne slušam mnogo zato što mi se to sve ništa mnogo ne sviđa. I ja sam juče radila, negdje do 3 sata, i nama je stiglo upozorenje da se, objavljivala sam i ja na svom ovaj, YouTube kanalu snimak kako je to izgledalo, kako se spremaju, kako se zatvaraju ulazi, izlozi i tako dalje i tako dalje. I uvek me podseti kad vidim one bagere parkirane tu u tom centralnom delu gde će biti to nešto što ne znamo šta će da bude. Ja se setim, ali ajde sad da se podsjetimo, ja se setim Žute grede, jer tada nisam znala šta se dešavalo na Žutoj gredi i sad se setim, a znaju će naši slušalci.
I vraćajući se posla, znači u tri, već nešto sam išla u kupovinu, ali tačno u 4 sata, ali tačno u 4 sata su iznada počeli spontano kruženje kolima sirene, visena izvan prozora. Ja sam prvo mislila da onako, da su to sporadični neki par njih, tako je počelo. Za naravni pola sata je bio obustavljen saobraćaj i bilo je blokirano. Tako da, to što se tiče juče, nisam ni znala da će to biti juče, da će to spontano da se desi. A da vam ne pričamo o ovome što su ljudi prihvatili da nose maske. I mladi, i stari, na ulici. I mislim, šta da vam kažem, ne znam, to je glavna karakteristika. Juče je bilo, znači, sve su glavni izlozi. Čikago ima, posjeća me na one priči srednjovekovnih starih gradova. Podignu se mostovi. Ima 6 ili 7 mostova i kad je opasnost, kao nekad u srednjem veku, podigne se ti mostovi i tako sve što se dešava u tom centru, tu ostane da ne može da se širi ovamo u dalje delove grada. I to je metalni zvuk, je mostovi stoji podignuti ovako, kao tamo, to sam prvi put u Londonu, na Temzi, kad se podignu, kao za brodove da prođe, oni se... Da, to je Tower Bridge, da. Da, i to non stop, onaj metalni zvuk, tang, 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 to je dan. Ima prošli put trajalo kad je bila ona blokada, početak kad je zatvorio grad zbog korone. I sad ponovo. I to dan i noć tako stoji, to je jezivo, taj metalni zvuk jezivo psihološki prosto deluje. Sad je to bilo prosto, šta da vam kažem, ne sviđa mi se, reći ću kasnije zašto mi se ne sviđa. Dobro, takva je situacija, ne možeš ti tu ništa. Pazi, ovdje u Kaliforniji nije bilo ništa specijalno. Čulo se par ljudi da su vikali bravo, ovo, ono, nije se organizovao nikakav skup, nikakva šetnja. Prvi dan su pokušali nešto u Staples Center da se okupe neki ljudi, ali su to oni odmah rasturili. Jednostavno ne dozvoljavaju da dođe do situacije da neko možda napravi nešto što ne valja. E sad, s obzirom da je Kalifornija demokratska, tu nema šta ni da se desi. Da je pobedio Trump, bilo bi malo drugačije, verovatno, ne znam. Ali pa to je tragedija, to je stvarno tragedija. Kad pogledam, ja ne mogu da tvrdim da su svi iz jedne strane agresivni, ali šta to govori da sad kad Trump kao jel nije pobedio, sad mogu da se izlozi ono, oslobode tih zaštita, gde su ljudi koji sad lome, a verujem da je suprotno ko što ste rekli, da bi onda bilo lomljavine i kao što će možda biti ako dođe do neke promene. To je meni jezivo, zaista to mi je... Ljudi, 99%, sad si Nataša ti rekla je Ružica, rekao je Dragan, to je zvanično, da Trump nije pobedio. 99% ljudi u mojim komentarima na YouTube kanalu kažu da Trump će da dokaže da je pobedio. Trump je tweetovao večeras, ali nije samo Trump, nego i Melania Trump. Ne znam da li ste videli. To nisam uopšte videla. Da, to je najnovije. Znala sam da nisi videla jer nisi stigla da vidiš. Da. Oni su večeras tweetovali i one ovdje su javili. Zamislite, oni su ovdje juče pisali, celog dana javljali na TV, da Trump ne da će samo da izgubi izbore, nego će izgubiti ženu, zato što oni imaju ugovor, sada kada završi ovo Belu kuću Trump, ona će da ga ostavi, ostale samo sa njim uz pisani dokument da njen sin nasledi bogatstvo Trumpa, inače sad se razvode, međutim, to je ceo dan juče, ali danas ona je podržila i rekla samo da se izbroje svi legalni listići. Yes. A ja sad ne znam koliko tih listića je bilo i to su sad sve nagađanja. Pazite, ljudi, sve dok se nešto ne dokaže, ne može. Mislim, zato i postoje te teorije zavere, zato postoji to sve nagađanje i, mislim, napadaju jedni druge, ipak mora da se nešto dokaže. Svi spominju taj neki watermark, ovo ono, ne znam šta. Znate šta, strašno je recimo što kad je Trump bio kao predsjednik obratio se ljudima da iznese te neke optužbe i ja ne znam, nisam pratila recimo CNN šta je bilo, da li su prenosili, ali mislim da je 80% medija
da su jednostavno prekinuli njega u sred govora jer, što Bože, on priča neistine. Pa kako se može uopšte dokazati ako postoje sumnjeva da neko mora to da dokaže, neka veća instanca, ne može se samo isključiti i reći nije tačno, a četiri godine neprekidno su Rusi eto doveli kao Trumpa, prosto ne znam, sad ovo stvarno je baš ono pravo politika, ali nekako nije mi normalno. Nije mi normalno da niko to ne ispita. Znate šta, mislim da Ružica može da nam odgovori na pitanje to kao astrolog, da li Trump ima drugi mandat? Moj odgovor je da. Ovo je mesec Škorpije. Ovo smo sada u novembru, mada ne traja, nego znamo do 22. I sve ono što se gužvalo, što se krilo, što je išlo ispod žita, što se potkradalo, došlo je sada u vreme Škorpije na naplatu, da kažem. Tu kod Škorpije nema trce vrce, mislim. Nisam ni pitala šta se u kojim znacima, vidim da Luna klima glavom, pa kao da... Ja sam Vodolija i ja sam htjela da pitam šta će biti kad Saturn uđe u Vodoliju u decembru. E, to ću posle, da, to je najvažnija stvar. To je najvažnija, znam, zato čekam to. Jeste. Ali ovo škorpijsko je počelo, čak sam htjela da kažem šta se sve desilo sada u vremenu, znači nagužvalo se i došlo do škorpije, škorpija će to. A jesu prethodni znaci, da kažem, u prethodnom periodu se to provlačilo, pa bila devica, pa bila vaga, pa to je sve, znate, ono, prolazilo. I mnogo mi je drago što čuje mišljenja da se zna da je to Trump puštao da se tako navuku i da to oni tako uradi, to je stara borbena tehnika, taktika, tako da je avodolijska, po sistemu pusti ga i ono što se svi čude kao što Vodolija pušta. I najvidi misle kao jao i Vodolija, kao drmaju ga. Ej bre, vidiš da ti ovaj radi? Jel vidiš da ti ovaj... A Vodolija kao ma neka samo, ma pusti, ono kao pusti smešan ili pusti budalu ili mislim ma pusti. Što mnogi ljudi ne razumeju, to je vodolijski sistem, pusti ga. E to je uradio, mislim da je uradio Trump. I njegov tim, naravno, ne stoji samo on. I šta se dešava sada? Sve ovo što se nagužvalo, što se iskomplikovalo, što se desilo, dokad je, a ima tu nešto. Biće tamo do kraja godine, ulazim u znaka strelca, ta će već da se preseca preko kolena, ta će već, znači najveći prljav veš će da se iznese sada u vreme škorpije. Tu će da puca, to će, mislim da puca od razbijanja svakakih činjenica i svakakih stvari, da bi posle, inače, znak strelac, to u decembru, ima najviše pravnika. To je nekako služba, to je nekako znak za pravo, i za medicinu, naravno, ali nekako pravo, pa socijalne službe, pa tako to. I onda dolazimo do Jarca i stiže Vodolija. I tamo negde nam dolazi, već u januaru nam dolazi taj famozni Saturn u Vodoliji. E pa zbog tog Saturna u Vodoliji se sve ovo i dešava. Jer, mislim, Saturn u Vodoliji je već ušao početkom ove godine, negde je bio, pa je onda, uključujući i Jupiter koji... 23. decembra, tačno. 23. decembra. Pa je onda zastao i Jupiter u Jarcu je sada to sve malo ustavio i sve je štepano u mesto i sve tako nabijeno, tesno, tvrdo, ne puca. I sad odjednom svi stari sistemi pucaju. E to sad donosi, u stvari, sve se ovo dešava zbog ere Vodolija, koja je počela 2000. godine. I to je ono zbog čega smo mi to nešto znali, mi ranije koji smo se time bavili, mnogo pre mene, od Navukodonosora pa preko našeg Dupora, pa mislim, Milje, pa Jasminke i tako dalje, Babičke i tako dalje. I dolazi sada to od 2000. Od 2000. ja intenzivno čekam. I evo već 20 godina, jer znate, duga je era, 2000 godina, prekona je bila era... Dobro, samo da vas pitam, da li vi mislite da će da, recimo, Trump ode na sud i da će na sudu dobiti drugi mandat? Je li to hoće da kažete? Da, ja mislim tako. Mislim, više
Više želim. E to je kad je, znate, kad je kao i lekar, kad je subjektivan neko ko je u tome, onda, znate, ono, metaju mu se, pa ode, pa lekar odvede dete, svoje dete kod kolege, a kad je nešto gusto, znate. Tako, ali ja iskreno tako mislim, jer se trudim da, ovaj, mislim, važim za onu koja je vrlo racionalna kad razmišljam, kad, kad sam u toj situaciji, pored toga što želim ovo ili ono, ja se trudim da to ovako razmaknem i da vidim i da gledam samo to šta će biti, a da mi sve to drugo ne smeta. Dragane, da li vi verujete u to da je moguće? Ja ne verujem, prvo iz prostog razloga što država Amerika neće dozvoliti sebi da ima takav skandal. Jer ako bi se to tako desilo, onda Amerika ne bi bila više ni pravna država, niti bilo šta. Znači, neće se to desiti. Ja sam ubeđen. A Nataša, šta misli? Pa, mislim, ne znam iskreno šta da mislim. Ja negde verujem da je bilo krađe i verujem da bi u svakom normalnom sistemu to nekako moglo da se dokaže i trebalo da se dokaže. S druge strane, slažem se sa Draganom da, mislim, ako se to dogodi, to bi bio stvarno, ali opet to ide u prilog, ako bi se desio takav skandal, desila bi se stvarno totalna promjena na planetarnom nivou jednog sistema u kom smo mi, tog globalizma, koji zapravo uništava ove ljude na svim mogućim nivoima. I to kad bi se to raskrinkalo, možda bi to bila stvarno neka nova era čovečanstva, bukvalno, ovaj, i u odnosu na svakodnevni život, i u odnosu na i medicinu, i tu farmakomafiju, i te bogataše, i razne druge priče koje neke jesu teorije zavere, ali neke teorije zavere za koje sam stvarno verovala su teorije zavere. Kada uđete malo dublje u celu priču, onda vidite da postoji stvarno zavera. Da postoji stvarno jedan broj ljudi na planeti koji su jako moćni, jako bogati i jako zli. Ja ne kažem da će oni sad svi nas, sve nas potamaniti, ali da rade samo u svoju korist, to nam je, evo, mislim, farmakomafija nam je dokaz. I sve ostale druge tako velike industrije. Znači, njih ne interesuje da li ćemo mi da pomremo od određenih lekova i nus pojava. Bitno je samo zarada i novac. A to je zapravo što smo mi svi ljudi imamo u sebi i tog đavola, jel? Mi smo božji ljudi, ali smo se okrenuli i prihvatili smo, jel? Da nam knez bude satana, da tako kažem. I imamo tu, da kažem, proždrljivost.